Vlada Republike Srbije je i ove godine opredelila značajna sredstva za podsticaj u zapošljavanju. Tako smo i ove godine odredili 2,8 milijardi dinara za različite mere, različite aktivne mere zapošljavanja i još 550 miliona dinara za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Po našem sporazumu, Nacionalna služba zapošljavanja se obavezala da 95% ovih sredstava potroši, dakle da 95% ovih sredstava bude uključeno u borbu protiv nezaposlenosti. Cilj ove vlade i merilo ove vlade će uvek biti kakva je situacija na tržištu rada. Koliko budemo bili uspešni u borbi protiv nezaposlenosti, toliko ćemo i mi biti uspešni. Ove godine smo uneli nekoliko važnih promena. Po prvi put smo odredili subvencije za zapošljavanje žrtava trgovine ljudima, žrtava porodičnog nasilja i dece palih boraca. I na ovaj način smo želeli da pokažemo koliko je Srbiji stalo da pomogne onima kojima je pomoć zaista potrebna i koliko ceni žrtvu onih koji su se za našu zemlju borili i koji su je stvorili ovakvom, kakvom je znamo, kakvom je poštujemo i kakvom je volimo. Vlada Republike Srbije će učiniti sve zajedno sa nacionalnom službom da učinimo ambijent za zapošljavanje daleko boljim, da ga učinimo primamljivijim, prihvatljivijim, jednostavnijim. I prošle godine i ove godine nastavili smo da olakšavamo položaj poslodavcu, da mu dajemo mogućnost, da mu dajemo veću mogućnost da koristi naše podsticaje, da koristi naša sredstva i samim tim da zapošljava ljude. Za određene kategorije, kada je u pitanju samo zapošljavanje, podigli smo i visinu subvencije sa 180.000 na 200.000 dinara i za osobe sa invaliditetom sa 200.000 na 220.000 dinara. Takođe smo za 20% povećali i subvencije za još neke kategorije kada poslodavac zapošljava teže zapošljive kategorije, dakle one koji su već duže vremena na našoj evidenciji i koji su prepoznati kao posebne kategorije teže zapošljivih lica. Nadam se da ćemo i ovu godinu privesti baš kao i kraj, kao i prošlu, sa rezultatima boljim od onog što smo očekivali i boljim od onog što smo predvideli u ugovorima, a posebno ćemo voditi računa da obezbedimo, ako je potrebno, i dodatna sredstva, posebno za procese obuke, posebno za poznatog poslodavca, u onoj meri u kojoj se naša privreda bude razvijala, u onoj meri u kojoj bude bilo potrebno više novih veština, novih znanja, mi ćemo biti tu da pomognemo.